Gruđerski pivo vam predstavlja. Milane, moj zvjeri Ćaćin, lako je tako probati. A kad Ćaća kaže pospremi za sobom, nisi u skloništu više, onda Ćaća smaraš, Ćaća ne zna. Ćale smaraš, uko te spucam s tim naglaskom kad mi kažeš, jebote sunce balavo, vide šta radi od ovije palica. Vide opiljaka, ko da ih cirkularom sječe. Dobar dan, šutko ti ovako. Zdravo, Đoko. Šta je ovo? A? Šta je to? Šta je to? A to je ono što sam htio da razgovaramo. Baš sam... Šta? Nego nije zbio dosta. Šta si htio da razgovaramo? Šta? Kakav je ovo karambol? Šta je ovo? Na što ovo liči? Šta je ovo? Pa nije, Milan mi se moj sprema za ovu grupa njegova što će kod tetka na svadbi svirati, pa malo vježbaju, da kažem. Ovde? A ne mogu, ljudi, djeca su, brate, mili, razumiješ, prvi im je ovo, da kažem, veliki nastup inostranstvu, crnoj svadbi njegovoj. I šta ću ja, onaj Boro, komšija, istiraju ih iz naše zgrade iz atomskog skloništa. Kao smetaj mu bubnjenje, pa gdje ona šestom čuje iz atomskog skloništa, nego on to men, razumiješ. A ja mu nisam ništa govorio kad je ona mala iz Francuske, ona njegova mala što piše knjige, kad je dolazila. Ja, a, nisam rekao, razumiješ ti? A, ovako ćemo. Ja njih kažem, ajte, djeco, kod nas u firmu. Popodne nema, nikog uveče nema, nikog, kažem, portiru mi lošu, razumiješ, pa nek udaraju djece malo. Ovako ćemo mi, Dragane. Zvučnike ove ćeš uzeti i okruglave kao tabureić i pod mišku i sve nosi napolje. A nemoj tako. Nosi napolje, to da ne bi. A nemoj odmah na prvu, brate. Šta na prvu? Pa idemo tamo. Pa na koju treba? Na desetu? Ali oni će tamo svirati, čovječ, pa idemo tamo. Tetkova svadba, Minhen, organizovan prevoz, sve nam je plaćeno, pa nije u redu da se mi ne potrudimo malo, razumiješ? Ne znam. Hoće uzeti piliće od mene. A tvoje je dogovoreno već, brate mili. Jedu tvoje pilice. Pa onda... Evo ga, donesem, dobro da. To je to, toliko od mene. Samo da vam kažem, sada kad bude čekat Đorđe rekao da se sve ovo uglja napude, tu ga metni, znači ga ja sigurno neću nositi. Metni, to je sad vaše. Kad Đorđe je neki nonsferantu, šta? Bauk, babaroga, ja sam za tebe, šta? Majmus sa crvenom guzicom, jesam to ja za tebe? Šta sam ja ovdje neki koji naređuje da se sve ruši? Ja ne znam šta je biti mlad i imati rock grupu, šta? Nije to, mislim, nego sam mislio da bi prvo trebalo vas da pita da je to red. Tako? Ali ne. Vidiš? Šta? Ne. Vidiš? Ne. Ne, jer ja osjećam mladost kroz muziku, sine. Ja, koji sam multi-instrumentalista, što znači da sviram multi-puno instrumenta, čak više nego onaj Kovrđavi što imao Kovrđavu i naočara i veliku cuclu i platforme što je svirao sa Bizetićem. Više od njega čak instrumenta. Da, da, sine moj, to sam ja. Ja čim jedan instrument savladam, bio on frula ili čembalo, predajem ga dalje i prelazim na drugi. Ja sam Kornelija, naučio da svira, naučio sam ga klavijaturu. Gotovo, izgustirao sam, nosi dalje, imam čak za tebe i pesmu. E, koju imaš pesmu, on iz Beograda, on misli šta, ja sam kao iz male sredine, imam za tebe pesmu. Trla baba lan, koja je posle postala svetski hit broj jedan. Trla baba lan, se sećaš? Da joj prođe dan. Da joj prođe, da joj prođe, da joj prođe dan. Trla, trla baba lan, to je moj babi. Da joj prođe dan, a ona ovako gleda, kaže nemoj meni. Ja kaže da, da, da joj prođe, da joj prođe dan. E, sine moj, ti meni govoriš nešto. Nisam znao da je to tvoja, da kažem, umotvorna... Šta nisi znao? Pa ti znaš koliko sam ja propatio zbog toga što sam svirao? Koliko su samo moji vitezovi salajke, tako se zvao moja grupa, da kažem, vis, bili prognani. Samo zato što smo bili mladi, što smo bili buntovnici, što nismo teli kada oni kažu u 17 časova sad se igra šah, sad ima da ćutite, a ja pojačam na četvorku. Razumeš? Mi smo bili progonjeni i od strane vlasti, prišili nam da smo praksisovci, da smo za ocepljenje. Ma, da ti ne pričam. Ne. Ma nema, pa ti moraš mladosti pustiti da se mladost istutnji. Da, kako bi ti rekao? Pa dobra su to djeca, razumeš, to ja stalno govorim. Ovdje, kod Milana, crna svarba, pa to su djeca pravi novosađani, razumeš, roditelji pravi novosađani. Pa evo ovaj mali, što im je pjevač, da kažem, vokal je, Branja Smrce zove, razumeš? Pa onda da ti kažem, solo gitara, taj mali Iron Mladen Stojanović. Pa on svira ko lud, čokolu, lunja mala, ljepotica prava na klavijature. To je za žene, jebiga. Ne može ona gitaru drndati, što kažu, razumijem. Milan moj, zvijer njega zovu nakon Milošte. On udara bubanj, razumijem. I bas ovaj mali Jaro Tot, Jaroslav Tot ti na njemačkom smrt, znaš. Oni tako imaju djeca, radim. Malo mi je čudno da kažem, mislim, dobro, možda ne razumem
Ostario sam. Pa znam, ali kako, treba ih pustiti, jel? Pa. Znaš, pa ko kad bi sad nekom zabranio da diše vazduh, razumiješ? Da. E, tako bi to bilo. Da. A sad treba odemo gore, razumiješ, u Minhen, gore tetak i Sabine, a bole, pa da im pokažemo šta je veselje i prava stvar. Jel, gore tetak i Sabine će se... A, znam, pa da, znam, hiljadu puta ste mi rekli tetak, pa sam dobio ja pozivnicu, šta, ja nisam dobio pozivnicu, dobio sam pozivnicu. Jeste, za 18. Što nije 18. u stvari? Pa nije, jebi ga, pop Jovica. Gregorijanski je bio kalendar, on 14 dana radio. Ma uopšte ne... A on se vas nalazi gore. Nema potrebe uopšte više to, ni da mi... Sve sam vam dotegli ovde, evo vam i to pojačalo, i ja sam donao zvučnik, tako da molim vas, samo me malo pustite na miru i okej. Šta je sad? Junervoze u glasove. Uopšte mi sam nervozan. Uopšte, okej. Evo, okej, nemoj ga, brate, mili. Nemoj. Pa stavi se u njegove gaće, da kažem. Bila mu riba Sabina, sad je tetkova riba. Prvo njemu jela iz ruke Mazive, sad tetku jede iz ruke Mazive. Pa nije njemu lako, moraš ga razumjeti. E, aj nemojte sad stanu više o meni, aj dosta više o meni. Ajde, može sad više dosta. Sad, hiljadu puta smo prosto to uopšte, ja i još jednom, evo, hiljadu i prvi put, Sabine i ja smo dobri prijatelji, ja, meni je jedino bitno da je ona sad srećna, jeste, nek je dobro samo njoj, nek je dobro samo njoj, meni će biti okej. Pa daj, nemojte vidjeti, šta hoćete, kakav više dokaz, koliko puta treba da objasnim. Evo, ići ću na svadbu, kad idemo? Pa. Evo, idem i ja na svadbu. Jel okej, okay, jel to dosta bravo, dokaza? Bobi. Jel dokaz? Bravo, eto, Bobi. Sada, molim vas, malo pustite više. Bravo, Bobis. Bez gorčine u glasu, molim. Nisam uopšte, baš se normalno sam rekao sve. Da ti tako kažeš, otvoreno, jasno, to kažeš, to kaže Bebek, večeras je muški, razumiješ, da ti tako kažem, otvoreno, jasno. Bravo, jer srce ne zna, srce čini bim bim, srce čini bam bam, ko bubanj, razumiješ? Zato ja govorim, Milan moj, pa on kako udara taj bubanj, meni srce ovoliko bude, razumiješ? Ja mu kažem, glupo mi od te druge djece, bome sine, ti si prerastao tu crnu svadbu. Ne znam, možda bi mogao nešto jače, ne znam, još šta ja znam, da li Mića ima bend ili neko tako. Mogu da probam? Šta? Bubanj. Probaj, brate, bude. Probaj. Ti kao znaš da sviraš bubanj. Znam malo. Šta? Udaraj, brate, mili, koliko ti Bog hoće, šta? Da. Isto ko moj Milan. Naopako, budale, šta radi? To je čudo. Pusti ga, ajde ti Đoko za klavijaturu. A ne znam. Ajde, Korni moj. Uče me, ali da ti kažem, dugo nisam, znaš. Ajde, Korni, brke se uči. Ja sam navikao na gitar synth, znaš. Ja sam navikao da je horizontalno. Ne znam ovo. Ma ajde, čovječe, udara, ja ti kažem. Je li ima helikopter zvuk? Šta je li ima? Helikopter zvuk. A ne znam ja to, ne znam. Pa ćeš da ubrza malo? Ajde. Mama mia. Mama mia. Mama mia. Mama mia, mama mia. A vidi mene, ja ću na bas, razumiješ ti mene. Mene je Vlado Kalember u vojsci učio, razumiješ? Ljubio sam Tanju i noću i Danju, sve to, razumiješ? Može, ajde, može. Bide nas trojica, ko grupa? Jedan, dva, Pička, mater, sad ćeš to vidiš. Sad ćeš to vidiš. Sklopi nož, Đoko, sklopi nož! Sklopi ću ako mi se izviniš! Jeste, i vest ću da vam perem. Pa sve daj mi napišiš! Šta si rekao? Jedan, dva, tri!